Šampanjac sa Jasminom Anom 365. Gosti su profesor dr. Dejan Miletić, univerzitetski profesor i politički analitičar, kao i Jovana Jakić Grgurević, televizijski voditelj i novinar, kao i Toma Fila, advokat. Dobro veče. Poštovani gledalci, počinjemo 12. sezonu, nećete verovati. Večera sa mnom su divni gosti. Jovana, dobroveče. Dobroveče, hvala što si mi pozvala. Stvarno sam, baš mi je milo i drago što sam tvoj gost. Ti si jedna najprirodnija novinarka i zaista kao da si rođeni voditelj. Prosto je neverovatno. Hvala, hvala. Da je neko toliko dobro osjeća na svom mestu i u svojoj koži. O tebi to su druge reči. Hvala ti. Toma Fila je moj najomiljeniji gost kroz svih ovih 11 sezona, mogu reći. I u svakoj sezoni si bio bar dva puta. Pa jesu. Pa meni je drago da dođem kod tebe. Sad si nešto depresivno. Ne, zato što mirno. Obično me pritiskaju sa ovim ili sa onim. Ovde je opušten. Ne moram da kažem ni ovome, ni onome. Da, da. Ne moram da kažem. Kod mene ne moraš ništa, ni ja ne moram ništa više. I to je filozofija nova mog života. Pa to je, da ti objasnim, kad stigneš u fazu... Da ne moraš ništa. Da ne moraš ništa, znači da si uspeo u životu. E, super, onda se osjećam vrlo uspešno. Gospodin Miletić, Dejan, Deki. Hvala Jasmine na pozivu. Pa zaista se lepo osjećam i posebno, evo, konstatujem, pošto shvatio sam da o seksu danas pričamo i da to je prosto stimulativno. Ja stalno o politici nekoj, najzad o elitna prostitutka i tako dalje, nešto, knjiga, tako, to je tema, nije? Ma kako? A ne? Ja sam se osjetila manje pametno kad si mi ti rekao, pa daj, kao, gde ćeš ti, samo što mi nisi rekao, gde ćeš ti da pričaš o politici i o međunarodnim odnosima, ja sad... Ne, nego si ti večna inspiracija, vidi si, muškarci su te gledali po televiziji, uvek su maštali da budu u tvom društvu, ja u tom kontekstu sam mislio, da nećemo sad smarati se politikom. A ti to da si bio mali, to se sve... Pa ja sećam se, pa ne, 12 godina te gledam unazad, vidi, ja, znaš što, ti si uvek lepa i ne menjaš se... Hvala ti, hvala. Tako da to je, vidi, ja smatram, Jasmina, da ljudi koji su duhom mladi, oni večno ostaju mladi. I to je za mene i Toma primer, ti si primer, nadam se da ćemo Jovana i ja uspeti da dostignemo taj nivo. Tako da to, zato uživam ovde i volim kad sam došao u ovako jedno fino društvo. E pa, Dene, stvarno ti hvala baš. I promenit ću temu, evo ja sam stvarno htjela da kuda ide ovaj svet, da mi bude tema. I možemo malo na tu temu, ali možemo i u svim oblastima kuda ide. Pa ja mislim da ova ekipa može da priča šta poželi. Ova ekipa je toliko dragocena da može priča, mislim nemam problem sa temom. Evo, Tomo, čemu hoćeš da pričam? Samo ne o politici, molim. Ko šta radi danas je 20 godina od 5. oktobra i stalno pitanje uvijek ista, je li to prevara, je li su hteli nešto, nisu hteli, koliko znači narod, da li treba pocenjivati ili ne treba pocenjivati narod. I to stalno danima već slušam i pričam. Sve jedno isto, evo. A u suštini, kad pogledaš, to je nešto što se po načinu obeležavanja vidi da je promašan. I šta sad dalje da pričam? Zašto jedno kažu ovi koji su bili učesnici, drugo kažu oni koji su iskoristili to što se desilo. A treći, recimo među kojima sam i ja, ja kažem da Miloševićev režim je trebao da prestane da postoji, da to nije bilo dobro, ali ovi koji su došli i iskoristili i rasprodali celu državu. Naravno su lopovi. I sad kako ja to drugačije da kažem? Tako je. I treba biti, evo, ja sam kao neki mlad čovek koji je sa podozrenjem gledao prema režimu i mogao sam, u nekoliko navrata su mi dobre pozicije nuđene i mogućnost ulaska na jedan fini nivo. Ja sam uvek to na neki način sa gnušanjem, ne javnim, ali unutrašnjim odbijao i tražio sam način da se izvučem i izvukao sam se i nikada nisam bio ni u JUL-u, ni u SPS-u i smatrao sam da je velika stvar smeniti režim Slobodana Miloševića, ali kako vreme prolazi, odnosno kako je
je prošlo vreme i kako sad sagledavam drugim očima politiku, a i život, ajde i tako da to kažem, vidim da su to u stvari jedne velike igre svetskih procesa u kojima smo mi žrtva. Instrument promena na svetskom nivou. I kada pričaš, da pričamo o svetskoj politici ili o gde i kuda ide svet, u stvari svet se okliznuo na nama. I svet je pokazao i nemoral i nepoštenje i sve ono što je rađeno 90-ih i na kraju dan danas vidimo rezultate cele te politike, odnosno svetskog procesa, mi vidimo u stvari jedan duboki nemoral i vidimo, kako da vam kažem, vidimo da u stvari od svega praktično ostane jedna ljuštura, prazna, praznina jedna. Uniženi narodi u regionu, osiromašeni, proterani iz svojih domova, redom, možemo da, ne ulazim samo, mi jesmo najviše oštećeni kao srpski narod, ali to nema nikakve veze da ne sagledavam i patnju i sve ono što se odigralo sa tim narodima koji su živeli u Jugoslaviji, sa tim ljudima. To je verovatno jedan narod, ne ulazeći u politiku, totalno, više razmišljam po genetici, kada sretnete Slovenca, Hrvata. A svi su u nekoj depresiji. A ne, ali svi su svi ovako isto, ista je to struktura, kako da kažem, osjećaj da smo isto. E, druga je stvar kada nas politika podari, pa život, pa drugi iskoriste naše slabosti i tako dalje, ali mislim da je Milošević žrtva i sve ono što se dešavalo praktično nije, daleko je to od pravde i istine. Sve to što mi sagledavamo sad i u stvari vidimo da smo prevareni mnogo puta bili i da mi nismo krivci za te prevare, nego prosto mnogo interesa se sukobilo oko naših života na neki način. I eto, tako je kako je, ali mi smo se podigli i mi idemo sada dostojanstveno i u Evropu i u svet. Ja sam ubeđen. I ne samo da smo se podigli, nego tek ćemo zasijati. I to ja osjećam to. Vrlo je važno da se stvore neke predispozicije. Ovo je optimista bez iskustva. Ne. Mi smo imali izbušenu jednu državu, ne zna se gde je curelo. Sve je šuplje. Ali ne, opet kažem, nije to, ceo svet na grbači 30 godina imate. Pa treba ostati normalan, ljudi. Pa to, mi nismo bili da imamo jednog protivnika, nego sve su redom na nama, na našoj muci svoje interese realizovali. I zato, izdržati sve to, normalizovati situaciju, stvoriti uslove za dalji skok je veliki podvig i to samo može naš žilav narod, naš narod koji je naučio da trpi, ali i da se podvigne. A šta mislite što se sve to ovoliko nekako masovno vratio veri? Da su prosto su svedoci smo onih biblijskih scena iz Litije u Crnoj Gori kad su išli onim polom snegu. Ovo je na Crnogorka, molim te nju da pita. Mene isto jako zanima ta Crnogora i sve ono što se dešavalo, ja sam čak i bila u vreme izbora dole. Svako vreme ima svoju renesansu i kako je krenuo neki sunovrat i moralni i dalje traje taj sunovrat. Mi imamo čoveka koji je idol svim mladim ljudima, koji je uhapšen sada zbog kilograma droge. Uopšte neću da nabrajam te situacije, ali je sada došlo i osjeća se ta renesansa da se ljudi vraćaju u crkvi zato što im treba porodica koju su izgubili. Vi sada da pitate mlade ljude konkretno, da pitate mlade ljude od 18-19 godina ko je tebi bio deda stric, šta znači babastrina ili bilo kakvi drugi porodični odnosi, to se pogubilo. I mi ne znamo dalje od drugog, kao ni trećeg koraka, niti ikoga ih zanima uopšte. Da. Šta me briga, ko sam, odakle sam, idem odavde, idem gde, zemlja mi je tamo gde je meni dobro. Kad kažem gde je meni dobro, misli se na platu i na to koliko ćeš mesečno da uštediš i tako dalje. Crkva je poziv na ono što je nekada bila porodica. A to je ovo što Deki priča, moral, i to je sigurnost. Jer porodica je to gde se dve stvari, da osjećaš sigurnost i da ti neko nauči šta je moral. Pošto smo ovo prvo razbili, ostalo nam je to. Sve ostale institucije, evo sad su urušene institucije lekara, sve je urušeno, državnog tužioca, policije, sve češće žene, muškarci, nije bitno, ne zovu policiju, zato što ne znaju da li neko ima vezu, šta će da im se desi. Škola, ruinirano školstvo, sumnja se u svaki fakultet, u svaku diplomu, uništeno je sistematično, sve ostali su lekari, koji su dalje važili za jedno od najboljih u svetu i tako su svi otimali oko njih Kanada, Amerika, Nemačka i tako dalje. E sad se kroz COVID urušava institucija lekara, naših najboljih lekara, hirurga, infektologa, pulmologa, nebitno, urušava se i to. I šta je ostalo od institucija? Crkva. Da. Crkva.
Ali pogledaj ovde, ti si radila ove emisije o manastiru Tumane. Jesi. I ja sam radila. Koliko je narod masovno ovde se vratio veri? Sad se pojavio... Ne, on beži. Pre 5 godina... To je spas. On beži, upravo je... Nisu dolazili uopšte tamo, nikad živi nije dolazio. Ali o tome se i radi. To je institucija, to je krov. Prvo, mi vapimo za dobrotu. Mi nismo rđav narod. I sad, osim toga što neko pošalje neki SMS, volio bi da zna da li ga je još neko poslao. Volio bi da zna da li ima sličnih njemu. Da li je neko spreman da odustane od onoga... Lako je dati onome koji ima milione. Opet je to taj krov. Tumana je krov. Ja sam išla tamo, išla si i ti. Taj osjećaj da ti učestvuješ u tome, da ćeš da poslužiš kafu, da ćeš da pomogneš nekoj ženi da podigne nepokretnog sina dok ne uđe unutra. Mi smo taj... Nama je to sve uništeno. Apsolutno sve. Jedino mesto jedinstva gde se prepoznajemo po tome kako se osjećamo i šta želimo je ostala crkva. Crkva, manastiri i tako dalje. Ja sam pomislila kad se Trump razboleo sad od korone da je ono kao Boga kaznio što je bio onoliko se zezo kao kineski virus i tako dalje. Pa karma, Bog, kineski virus, znači može da razboleo Boga kako hoće. Mada ja volim Trumpa i mislim da... Pa ne, ali... Da li misliš da, izvini, da će Trump dobro uticati ako pobedi na izborima na naše rešavanje kosovskog pitanja? Pa ne, on je uneo jednu ozbiljnu promenu. To nije pitanje da li ja mislim, to je očigledno. Pre nisu ni slušali šta mi pričamo. Oni samo pošalju specijalnog izaslanika, da li je on Wes Mitchell, da li je on Palmer, da li je Hoyt Yi, ja sad nabrajam poslednja tri. A to će biti isto ako dođe Biden. I onda on dođe i kaže, znate, treba priznati Kosovo ako vi hoćete u Evropsku uniju, treba priznati Kosovo ako vi želite da popravimo odnose, treba priznati Kosovo ako želite da vaš bankarski rejting bude, odnosno kreditni rejting bude povoljniji, da ovo investicije dođu. Znate, i vi gledate šta da priznam, koga da priznam? Nepostojeće institucije da priznamo, da priznamo od otimanja naše teritorije, da se odvojimo od srca i duha svog. Ko to može da izvede? Pa znate, pa to... vekovima se tu stvari lome na razne načine, ali to nije da je to jednostavno, to bi odavno bilo rešeno, ali tu je ta mudrost koju bi trebali da imaju i Albanci, nije dovoljno samo mi da je imamo. Tu ne može Trump da reši, moramo mi da rešimo. Znači, dovoljno je da Trump sasluša što imamo da kažemo, dovoljno je da nas ravnopravno sagledava, jer mi dvostruke standarde neprestano, mi to vidimo na svakom koraku, pa to treba si slijed da vidiš jednu nepravdu konstantnu. Znači, neprestano prosto kažu ti, ba šta vi ste ovakvi, onakvi, ubice, koljači, ne znam, genocidaši, te li su i to da nam zakače. Hoću da kažem, to je jedan proces kako oni peru ruki i pravdaju ono što su oni pogrešno radili u regionu. A šta će biti ako pobedi Biden? Mi smo... Pa nema što da bude. Pa nema tu šta da se desi. Znate, život... Pa za nas. Ne, može da se zaustave proces. Nema šta da se desi. Pa niko ne može. Pa nije mogao kad smo na kolenima bili, pa nisu mogli da nam otmu to. Pa šta su sve radili? Pa ceo svet nas je pritiskao, pa i bombardovali nas, i sankcije, i šta sve nam nisu radili? Pa nismo to dozvolili. Pa ne može niko to da uradi tek onako. Moglo bi, ja sam bio zastupnik realne politike i gledao sam šta je moguće uraditi, koje kompromise je moguće uraditi i kako ih napraviti, jer suživot je odgovor kako obezbediti suživot dva naroda, kako sniziti tenzije, pojačati toleranciju, raditi na nekom zajedništvu i tako dalje, ali to ide kulturološki, mora da se, znači mora da uđemo u srž naroda, jednog i drugog, i da probamo da, inače ovako, to ovaj preti ovome, ovo je onome, na kraju se svede da mi rešavamo to. I ako ovako ostane, ako se ovako ponašaju Albanci na Kosovu i Metohiji, tu ne može da bude bez sile rešenje na kraju. Poenta jeste da se ponašaju ovako kako predsjednik Vučić se ponaša, tolerantno, sa namerom da dođemo do određenih rešenja. Ali oni to, ti ljudi su instrumenti spoljnih faktora. Čim vi radite u interesu onoga koje je daleko od vas, a držite pod kontrolom finansijama, ucenama, sudovima koje kakvim, jer oni su do lakta, su krvave im ruke. Znate, to nisu to obični ljudi. Kad vi s takvim ljudima imate posla koji su praktično eksponenti spoljne politike, da li Nemačke, Sjedinjenih Država, imate i Pacolija Rusije ili koga već, oni svi imaju zadatke kako da se ponašaju u određenom trenutku, kako da i tuđe interese, tu nema, kako da vam kažem, nema dobrog, ne može da bude dobrog, morate da budete svoji
da znate šta želite, a nema većeg interesa od razvoja i opstanka omladine na našem prostoru. Ako mi to ne obezbedimo, šta će, prazan prostor će doći, popunit će spontano ljudi iz Sirije, iz odakle već ne. To je priroda, tu nemate, ne možete spasi niko tu. Znači, hoću da kažem, alternativa je zaista razgovor, dogovor, traženje zajedničkih interesa, gledanje u budućnost i tako da, ne, to nemamo za sada, nadam se da će se to promeniti, jer to ne zavisi od Trumpa, to ne zavisi od Merkelove, to zavisi od ljudi koji predstavljaju naše narode. E, a to očigledno nije zrelo. Dve stvari su tu bitne. Način na koji pristupaš. Dakle, ti možeš da pristupaš onako kako hoće šipteri. Priznajte državu, pa vidjet ćemo šta ćemo da uradimo. Pa ćemo da iselimo i ovo malo Srba i onda ćemo da imamo etnički čistu državu. I mafijsku državu. Da, naravno. To je već i sada je heroin tamo. Nije to problem. Da. Ali nešto drugo sam hteo da kažem. Ajde da probamo ovako. Zašto vi ne poštujete ljudska prava? Ajde za početak. Da, svi mi poštujemo ljudska prava. Znači, groblja da se ne skrnave. Da. Ljudi da se slobodno kreću. To su ljudska prava. To nije pregovor, stvar pregovor. Mi možemo da pregovaramo, hoćemo li ili nećemo da priznamo, nezavisno od Kosova, to su pregovori. Ali ljudska prava, ono što je u Ujedinjenim nacijama i ostalo, o tome se ne pregovara. Ne pregovara da ćete imati crkvu bezbednu, ne da šaljete puteve tuda, da maltretirate, lomite krstove i slično. To su sve ljudska prava. Ajde to da počnemo. Onda ovo što Grenal govori, ajde da radimo ekonomiju, da se ljudi zapošljavaju. Pa da sačekamo neki godinu, dve, tri, pet, da počnu da žive zajedno. Da pamet. Da Albanci idu kod nas, da mi idemo tamo. Pa možda ćemo mi doći do toga. I da kažemo, pa dobro bre, ovi ljudi neće sa nama. Pa neka bude tako. Kad uđemo u neku Evropu, da i onako nema granica. Jer jasno je da ako budemo jednog dana ušli u Evropu, i Crnogorci, i Makedonci, i mi, pričamo o ovome, da ti Albanci i Albanci koji žive na teritoriji sve tri države, bit će zajedno. Neće oni da se udeju niti žene kod nas u Somboru, nego će tamo da jesu. I drugo pitanje, to je pitanje jačine Amerike u celoj priči. Jer ja, da je, opet su skočili na mene. Ja kažem vrlo prosto, pa zašto ne shvatate? 5 godina taj sud postoji i nije mrdno ništa. Odjedno, Amerikanci im kažu, nemojte da uvodite takse. Ovi kažu, mako, ko ti mater? Pa ovi opet kažu, pa nemojte. Na kraju dovedu jednog, taj kaže ukidati takse, sad hoću reciprocitet. To je još gore. I onda oni shvate, nešto ne valja, ne može tako. I onda odluče da ceo taj OVK, UČK, kako su oni zvali, očiste. Odjednom pojavljuje se iznenada optužnica protiv Tačija. Da, šta sam nikada nije bilo. Da su provalili optužnicu. Mi smo znali za ove vrhuške, ali za druge. Odjednom se provaljuje optužnica. Zašto? Zato da ne bi Tači otišao u Ameriku i potpiše nešto. Jer kad ti nešto potpišeš, a Amerika te primi da potpisuješ, ti onda nisi ratni zločinac. Ako jesi, onda ti ne daju da potpišeš. Tako se pojavila optužnica, ovaj se vratio nazad i više ga nije bilo u igri. Znači da je bio u Americi, nisam to znala. Pa da, bi bilo da ne. Pa ja znam, mi smo imali trik što svoje. Predložim za svedoka tog i tog. Treba tužilaštvo da ti da garanciju. Da će bezbedno da dođe i da se vrati. Sad zamisli, oni imaju optužnicu, na primjer, protiv vas, recimo. Ja kažem da se saslušate vi kao svedok. Onda tužilac se protivi. Ne, ni govora kakvi onda. Ja dođem u Beograd. Znači da je na listi. Znači da je na listi. Gotovo je, tako je. I sada kad ja pogledam ovo, odjednom je taj sud počeo optužnice da rešava. Zašto rešava? Koga rešava? UČK treba da se skloni sa vlasti. I oni to pokazali. Znači, šta su nam pokazali? Ponovo da su oni gospodar sveta.
jer tako su nas bombardovali, tako su nam razbili državu, a ovi su se uzdržavali od glasanja. Ja sam rusofil, stvarno jesam, ali ne mogu da pričam da neko sedi na glavi, a sedi na nečemu drugom. Oni su se uzdržali, Savet bezbednosti, 1244, ništa. Ni Kinezi nisu. Da se mi razumem. Da je bilo ko od njih rekao ne, to bi bilo. I sada me, ne znam, nisam baš siguran da mi se to sviđa, ali je definitivno najjača sila su oni. I to nema... Pa ne samo to, nego oni su u tri sfere i u vojnoj sili najjači su. U parama su najjači. I u kulturi. Jer oni ako nemaju nekog slikara, oni ga kupi. Evo ti toliko dođe u njoj. I tako su ih kupili. I pevače, i muzičare, sve žive. I Teslu, i svi su tamo. Što su tri naša najveća naučnika, sva trojica su u Americi. Što nisu bili u Albaniji. Majke mi, ja to isto... To je potpuno jasno. I sad mi moramo da vidimo kako ćemo i šta ćemo. Jer mi smo mali. E sad, vi govorite o tome što naši idu. Pa imate onu latinsku poslovicu. Ubi bene, ibi patrije. Gde mi je dobro, tamo mi je otačbi. Ali to je moguće prihvatiti ako nemate porodicu, ako nemate tradiciju koju mi imamo. Poreklo. Sve zajedno. I onda ako si niko i došao si negdje iz neke majčine, onda tamo stvarno gde god da budeš. Pa to je Jovana baš i upravo. Pa to sam i rekao. Na u stvari urušavanje porodice. U tome i govorim. Naravno, u podršku. Naravno, ali samo i kratko ću, pa Jovana, da ima tu šta da kaže, jer mnogo mi se dopalo to, taj Tomi nastup, gde odvaja emociju vrlo jasno. Moje srce je prema Rusiji. Ali ja gledam objektivno šta Srbija treba da radi, gde smo krenuli, kako da opstanemo na ove vetrometini i tako dalje. I u tom kontekstu vrlo je važno popravljati te odnose s američkim državama. Što ne znači urušavati odnose s Rusijom ili odbijati Kineze i njihove dobre namere i sve ono što je izgrađeno. Jer taj odnos koji imamo mi sa Kinom, to nema niko u Evropi. Ja to potpisujem. Ne, u redu je. Kompetentno. Hoću da kažem. Ali je Kina daleko. Ne graničimo se mi s Kinom. Pa to Amerika nisu blizu. Ne graničimo se ne s američkim državama, ali oni imaju ozbiljan upliv u Evropskoj uniji. Preko NATO-a, preko Rabome. Znači, silu kontrolišu. I hoću da kažem, to je ono što je vrlo važno. Jedna objektivizacija politike. E to mi nekako, prosto smo se spašavali, kroz emociju smo to što svi su nas odbacivali. I onda gledamo ko je najmanje u stvari učinio nažal Srbiji. I onda gledamo, ovi nas nisu bombardovali. I kažemo, e, dobro, bar lakše mi je onda s Rusijom. A koliko su nas puta Rusi izdali? Oni su velika sila, oni imaju svoje interese i tu nema, nikad neće drugačije biti. Pa ne, mi, ja to... Nema ljubavi u tome. Nema tu. To je interes. A drugo... Narodi mogu da se vole, ljudi mogu da se vole. Pogledaj, vrlo prosto. Kultura. Celokupna trgovina sa Kinom, Rusijom je manja nego s Bosnom i Hercegovinom. Da, to je tek absurd. 2 milijarde mi uvozimo iz Rusije, a 200 miliona, 100 i nešto miliona izvozimo. To je 20:1. Mi, Amerika, treba da nam pomogu. Nešto manje razlika, ali sve je jedno. Ali je ponižavajuća razlika, u svakom slučaju. To nije bilo u Jugoslaviji, ono i SFRJ, to nisi imao, znalo se šta i kako. Ali mene interesuje kako Jovana sagledava te odnose političke naše. Uvijek ti pitaš, a nikad tebe neko da pita. Ja mislim da se od svih vas najviše naslušao tih analiza, upravo ja. Dakle, čuješ analizu kolega i tako dalje, Jasmina ima tu privilegiju da ne mora da insistira na tim temama. Ne postoji način, ja ne volim rekla kazala, ja volim da čujem nešto novo ili nešto što se odražava na naš život. I to je ono, da li neka baba iz babušnice može i treba da razume ovu priču. Može i treba da razume ovu priču. Uticaj ili uopšte opstanak šiptera, mada mi imamo goste koji čak ni tu reč više ne dozvoljavaju. Kako su oni došli do toga... Oni sebe zovu šiptar. Šiptar. Ne vode sebe Albanci. Šiptar, da. A onda što bi ja drugačio? Upravo o tome govorim. Način na koji su se oni izborili za svoj jezik, svoju kulturu, to su ljudi koji dan danas u ruralnim sredinama na Kosovu nose svoju nošnju.
vi ćete, nećete vidjeti starca da nema belu kapu na vrhu glave, da nemaju, imaju karakterističan položaj pri šetnji, ruke na zadnjici i tako dalje. Oni od toga nisu odustali i to su gradili, plus višedetne porodice gde se zna koja je gazda i za koga se radi. Čak i u inostranstvu slanje novca matici, sistem poput pčela ili mrava i tako dalje. Ono na čemu smo mi uništeni jeste došlo od Trumpa, jeste došlo iz Rusije, jeste, a to je gušenje onoga šta smo mi. A opet kažem, način na koji neko iz babušnice treba celu ovu emisiju da razume je čuvanje identiteta. Porodice, porekla, jezika. Jezika. Jezik dalje vodi u kulturu, kultura je za nas sad trenutno jako daleko. Zaista jako daleko. Ali sačuvati bar jezik. Mi imamo uticaj Amerike, mi imamo uticaj čak i Šiptera, imamo, ostane mi je uticaj Turske, ostane, jezik je živa materija, menja se sve to u redu. Ali da sačuvamo ko smo i šta smo, to je poreklo i vaspitanje naše dece. Mm-hmm. Vaspitanje da ne mora stomak da bude pun do ovde, da ne mora da luster bude od kristala, da ne mora cipela da budu te i te američke, engleske, italijanske marke i tako dalje. Da ih vratimo upravo onome što smo Jasmine rekli, svako vrijeme ima svoje renesansu, crkvi, ne u smislu vere, već u smislu morala i vaspitanja. Dejan je ovu emisiju počeo sa nema morala, odsustvo morala i nema morala. Mi preko toga prelećemo, a evo do čega nas je dovelo. Dovelo nas je do maloletničkih trudnoća. Dovelo a ništa nas je... više nije sramota, ono, ne. Kao što vidiš. Ali ne da nije sramota, nego je poželjno u društvu, u osnovnoj školi da se vidi stomak, da vidi zadnjica. Tu je porodica uništena. Porodica je mesto na kojem, ponavljam još jednom, na kojem se traže dve stvari. Sigurnost, poverenje i tako dalje. I na drugom mestu da naučite nekoga šta je moral. Sine, to je sramota. Mi kada bi te dve stvari, mi se ne bi sačuvali ili negovali, ili da smo sačuvali i negovali, mi ne bi postavili čak ni pitanje Kosova. Mali ili veliki, mi bi bili to što jesmo na svome. Znam da Dejan insistira da je ovo kuća na vetrometini i da su interesi preveliki. Ali vi ako krenete iz kuće, kao što kaže onaj, ko nije slušao babu, danas ima life coach. Vi ako krenete iz kuće i ispravljate decu kada govore engleski, ispravljate decu kada mu neko uzima iz džepa, da mora to da brani, ispravljate decu kada nije sposoban da deli, čak i kada za njega nema dovoljno. Kada krenete tako da vaspitavate, mi u budućnosti nećemo imati te probleme. Kao što si rekla i sama, karma, vera, nazovi kako hoćeš, ali dobro se dobrim vraća. A ako očekuješ da je dobro, da, zaista u satu ili u tipu automobila koji voziš, onda si se mnogo, mnogo prevario. Dakle, to je ta visoka politika. To je to što nam se radi kroz američke serije. To je to što nam se radi kroz reality programe. To je to što nam se radi kroz sve što nam stiže. To je to što nam se radi kroz tablete, kroz hranu, kroz vodu, kroz kvalitet vazduha, kroz standarde koji su nam nametnuti i koji nama ne trebaju. Najiskrenije nam ne trebaju. I sama si rekla pre ove emisije u jednom ličnom razgovoru, ja pišem, a Dejan je pre toga rekao, izvini, možda sam mogao da zakasnim, ja kada pišem ili čitam, ja izgubim pojam, svi izgubimo pojam o vremenu. Ako mi nastavimo na taj način, teško da neko može da nas preve, kao jedinku. I onda kao jedinka, tako i kad to dete odraste, prapuni 18 godina, pode negde da glasa, neće dozvoliti da gleda ovaj program i da kaže, a pa ja sad idem u crkvu. Nemoj da ideš u crkvu. Ili ja ću da glasam za... Nemoj da glasaš. Ili mrzim me, volim Ameriku, nije... Nemoj. Samo razmisli svojom glavom. Samo prekinite da upijate sadržaje moje emisije, Jasminine emisije, gostovanja prepametnih ljudi, zdravo za gotovo. Počnite da razmišljate svojom glavom. Ali apsolutno od tablete koje ćete sada da popijete da vas nešto ne bi bolelo, do toga za koga ćete da glasate i preko toga ko je poslao tog za koga ćeš ti da glasaš. Da li je Amerika ili je Rusija i tako dalje. Pa pogledajte karambol, pogledajte Izrael, pogledajte Jemen, pogledajte o čemu mi da pričamo. Sve se opet svelo na ličnu bezbednost. I svih tih ljudi u Nagornom Karabahu i tako dalje, svelo se na to da ja sačuvam, zaštitim svoje dete ispod ovog stola, da sačuvam sebe. Sve se ne svodi, sve počinje odatle. Prekinimo teorije, zavere. Vidi, ja sam predsednik crkvene opštine grada Beograd. Ja sam socijalista inače. Znam. Da si živi. Sve jedno. Je daleko jedno od drugog. Da, to i pričam. I onda se ovi se smeju, ovaj apostolovski je rekao, pa ti pokušavaš da pomiriš zvezdu i krst. Rekao ja, ne. Radoš Ljušić mi je zvao, kaže, Tomo, kad bi ti to uspeo, dobio bi Nobelovu nagradu. Kad pomirim krst i zvezdu. Ali nije stvar u tome. Stvar je u ovome da se vraćamo nazad.
jedino gde može da se vrati... Utočište. Utočište, tako je, najbolje rečeno. Utočište je crkva. Ja sam i zamenik patrijarhom. On je arhijepiskop Beogradsko-Karlovački. Pa sam mu ja zamenik tamo. To je mnogo zvučio, ništa nije, ali ovo jeste važno. Jer 400 i nešto ljudi radi kod mene. Gledam se da im pomogem. Moramo iz crkve da krenemo. Ponovo da krenemo iz crkve. Od Arsenije na ovam. Jer nemamo drugo šta da radimo. Kakav, Erik? Porodica se raspala. Pa ne može da se raspadne, mora da se vrati. A jedini način, upravo to, a jedini način da se vrati porodica je, vidite kako vaspitavaju decu, pa udaj se, pa šta, pa ništa nije konačno. Istog momenta ti si njoj dao opciju da se uda za nekoga koji ima mnogo lep stan, dobru kuću i tako dalje. Jer, jel, ako on ispadne da je siledžija, kreten i tako dalje, pa ništa nije konačno. Da ona razmišlja glavom crkve. Ja sam nisam tu da promovišem crkvu jer i sama ne slanjem slavu, između ostalog. U ostalom, i udata sam za čoveka koji nije pravoslavac, druge vere i tako dalje. Nemojte pogrešno me shvatiti, ne promovišem crkvu. Ali onog momenta kada neko postavi pitanje da li ćeš ti biti sa tim čovekom za uvek dok vas smrt ne rastavi, dva puta ćeš da staviš prst na čelo, a šta ja u tom stanu da radim? I šta ja u tom, dokle ću ja u tom automobilu da sedim? I onda kaže, već 15 dana je u braku, a nijednom se nije razveo. Da. U tom smislu crkva. Crkva i ovo, ona je, ja isto stavljam, i baš mi je drago što to čujem od vas, ja isto stavljam jednakost između socijalizma u onom iskonskom smislu. Ja sam socijaldemokrata, nisam bio socijaldemokrata. I pravoslavlje, ili čak i segmenata komunizma i tako dalje. To su neka jednaka prava za sve. Bilo je mnogo humanije vreme nekako. Upravo tako. Ne razilazi. Evo jedan primer. Moja supruga, Vesno znaš, je bila direktor osnovne škole Vlade Savrebnika. I postaje direktor. I prvo pita mene, mi se razgovaramo, slušaj, reko, prvo što treba da uradiš. Idi kod šefa policije i traži od njega da ti dodeli jednog policajca da stoji ispred vrata. I da se smene straže vrše tamo. Zato što je ona primetila, pošto ja sam se smeo, ona je učila osnovnu školu u Ribnikaru, kad sam je ja upoznao, jer me je zgazila ročnom, kad sam išao nekim drugim putem odavde. I onda sam rekao, moja ženu sam upoznao, išla je u osnovnu školu u Ribnikar i još uvijek ide. I nije izašao. Stalo je vreme. I ode kod policajca i ovaj policajac kaže, to mora da vam je Toma rekao. Pa kaže, ma ja, da se ima droge, otimaju sendvič. I vračarska policija se smenjivala u dvorištu. Nijednog nije bilo. Znači, samo treba da misliš. I onda ćeš znači rešenje. Koristiš mozak, da. I u tom kontekstu baš ovo... I zato je ona bila najbolje direktor. Poenta nije u ideologijama, poenta je u ljudima. Pale su sve ideološke razlike. To svi se zalažemo kako da se bude kvalitetnije. Pa nisu razlike, pale su dejane ideologije. Pa, da, ne postoje, ali hoću da kažem, na čemu se zasniva? Malte ne čovečanstvo trenutno. Da li imam poverenje u te ljude koji treba da me predstavljaju? Da li su oni odgovor na ono, da li to što pričaju je istina? Da li ja verujem da oni mogu da odbrane i moje interese braneći te svoje priče i tako dalje? Jovana je dosta srčano tu nastupila. Kao neko ko je rezigniran velikim pričama, a malim delima. Kao neko ko gleda stalno kako teške reči padaju, a u stvari a dela su... Kako mnogo zbore, a malo fore, jel? Da, mala dela. Ja sam malo možda drugačije to postavio, Jovana, možda ćeš ti, možda se nećeš složiti, ali vidim jednu dozu razočarenja u sve to što ona na neki način ima prilike da čuje kao stavove koji se brane. Ja verujem zaista u dobrotu ljudsku pre svega, koja je zaista i pod izazovima visokim u savremenom društvu, zbog dinamike života, zbog tehnološkog razvoja koji se nameće kao prioritet. Evo, danas sam pisao sam neki tekst, zato je postojala mogućnost da zakasnim za Kosovo online, i čovjek mi kaže, ja ne mogu sad sa tim tehnologijama, kaže, ja sam stari novinar, Tanjuga, kaže, ja volim novinarski, kaže, ako možeš napišim i ne mogu, kaže, to da hvatam, da prenosim. Ja sam zaista seo i napisao i malo je falo da zakasnim, ali zato što imate veću odgovornost, manja odgovornost kad pričaš.
A mnogo je veća kad zapišeš. A najveća je ako zaista umeš da pocrveniš kad pogrešiš. Ja to ne vidim ni kod naših političara, niti vidim rukovodioci na svim nivoima. Ko pocrveni? Ko ima stida da? E, to je to, čini mi se, nema stida. I niko nije ni za što odgovor. To je, ja sam prosto... Ali čekaj, Dejane, to je ključno pitanje. Svi smo se probudili tog 6. oktobra i svi smo realno, ko ima gram mozga i straha, bio je u stvari u strahu. Sada će da vise ljudi po Terazijama, bit će krcati zatvori. Neće, ništa se nije desilo. Apsolutno se ništa nije. Desilo se sada. Ma ništa se nije desilo. Sad se desilo u Crnoj Gori, Jasmina je sa tim počela emisiju, smenjen Đukanović. Lično poznajem čoveka koji u Crnoj Gori 99% svog posla radi nelegalno. Hrani silne porodice i tako dalje, ima to, ali i potpuno nelegalno. Ja mislim da su te fabrike čak nisu ni upisane kao objekti da postoje. Neće se ni Crnoj Gori desiti 6. oktobar. Neće se nikome desiti 6. oktobar. U smislu toga da neko pocrveni. Neće niko pocrveni. Da li će biti u zatvoru? Neće. Da li će odgovarati? Da li će vratiti materijalno? Neće. I ako vrate nešto materijalno, nisu nikome, pa neće ni sada, da li će to materijalno doći u prave ruke? Pa neće. Dobit ćemo nešto. Dobit ćemo 6 palmina Kalemegdanu. Ne znam, zaista ne ulazim u to šta ćemo dobiti. Ovi će, i oni počinju oko 5. oktobra lustracije. Šta je o lustracije? Lustracije nije obračun. Nije da pobijemo ove ljude. Ma nisam ni ja za revanšizam, ali... Ne, to je... To nije ilustracija. Ali oni su nekako jako to lepo izveli tu smenu vlasti. Da se primene zakon. Znaš najsmešnije? Ti doneseš zakon o poreklu imovine. I ništa. Protiv korupcije. Ništa. Odavde. Ti si donao zakone, ajmo sad u Evropu. Pa ne možeš s tim resetiti. Treba da se primeni nešto od toga. I zašto to pričam? Pa zato što Ivica Dačić je svojevremeno tražio od mene da budem savjetnik. Znaš šta ja... Pomogli mi da vladam i tako da ga je prvi put ušao. Ko sa Borisom. Dobro oču. Kaže, dobit ćeš pare, rekao ću ti bre normalan. Ja branim u Hagu, šta mi treba i to je pa. To je jedini čovjek u državi koji ima višak para. Da, dobro, ja nemam. Ne, ja nemam višak para. Imam para koliko mi ni treba. A nemam decu, Vesne, ja nemamo dece, da bi neko mi ostavio nasljeđe. I ostavio sam kancelariju dvojici najboljih koji rade kod mene. I sad ima ih 10 advokata. Ali 20 novinara me je pitalo koliko para uzimam. Što sam savjetio. A mam bre, ljudi, ne uzimam ništa. Pa ne, pa kako da... Jel mogu ja da vam pošaljem ugovor između Ivice i mene, predsjednika vlade i mene. I kad sam im poslao, prestala je priča. A ja i da sam uzeo pare. To je valjda zato što mu dajem neke savete. Nisam u pljačku. Ali zašto? Ne, zašto ovo sad pričam? Zato što ljudi u principu naoružani strahom, a i sa lošim iskustvom ranije, kako god vide nekoga, da je nešto postao, doviđenja. Etiketiranja, apsolutno etiketiranja, sve u blato bacamo, ne dozvoljavamo da neko može da bude pošten i ne negujemo to ako najđemo. Moja familija su cincari. Čisti cincari, im po ocu i po majci. Dobro. Oni su živjeli u Bitolju, veći jedan deo u Grčkoj, jedan deo u Srbiji. Do 1941. godine. Koja god se iz Grčke udavala u Srbiju, Grci su pravili banket od sreće. S Bogom sirotinjo, a dio vtohja na Grčku, poznam grčki istu, odavde. E sad od jedan put sa ovim, kako sad stvari stoje, sad mi treba da udajemo čerke i da budemo srećni. Što su ljudi koji nemaju kamen, bre. Kamen goli odavde. Ostali bogati od nekada. Znam što, mi ne negujemo... Znači, mi fali mozak. Ja zaista bih voljela da, eto, da upoznala sam. I ti ljudi nisu na takvim funkcijama. Ljudi koji su zaista pošteni. I ljudi koji ne rade stvari iskreno. Pa naravno da ih ima. Ali oni ne odlučuju o meni. I ja kada sretnem lekara, evo, kao upoznala sam doktora Nestorovića pre korone, pre ikakvih odbora i tako dalje, sa knjižicom, i ajde što sam ja ušla, može neko da kaže pa bio ti je gost, pa je to neka vrsta protekcije. Kada sam ja videla da su tamo deca i iz Makedonije, iz Bosne, sa Kosova,
čak to dete do Kosova je bilo do njega, koji ne zna srpski, ma ni majka ne zna srpski, je bilo do njega da može da ga posmatra, nije imao poverenja, da bude bliže, tako dalje. Kada vidiš tako nešto, ti od njega odjednom stvaraš nekog idola, uzor, mi smo željni toga, ali toga nema. Onaj koji ima, taj se povukao ili neće stići, ima jedan vic, baš crnogorski, na tu temu i oni se negde na tom samom vrhu. Ali vreme za vic, uopšte je emisija, pa možda prihvati vic. Crnogorski je vic. I vidim da si oduševljena načinom na koji su smenili Mila. Ja bih voljela da to bude neki kraj, ali nije. Ele. Nisam ja siguran da je smenjeno još. Polako, gotovo je kad je gotovo. Mislim da pričamo o istom. Mislim da pričamo o istom. Soko je jedan koji pokušava da stigne do vrha Cetinja i bori se sa vetrovima, bori se sa strujama, ima kada maše krilima, ima kada ga nosi vetar u pogrešnom pravcu i tako se on bori, lomi vrat, lomi krila, otpada perje, stiže do samog vrha fasciniran i sobom i svojom snagom i svim što se desilo i okreće se, divi se sam sebi na onom vrhu i okreće se oko sebe u svojoj toj lepoti stena i te njegove moći i pogleda pored sebe puža. I šokiran, kaže on, a kako si ti ovde stigao? A on kaže, ljigav sam, brate, mnogo sam ljigav. E, o tome se radi. Znači, na istoj poziciji se nalazi i taj borac i taj, brate, mnogo je ljigav. A sam trening gde nekada u vreme moga dede i prve reči koje sam čula u kući kada kažu propaganda, nije bilo teže reči, propaganda. Ili kada neko kaže, ovaj govor nije pisao sam se, ovo mu je neko pisao govor. O, ti je bila sramota, Bože, sačuvaj. Danas je ta propaganda, pisanje tuđih, to se danas zove treninzi, mi imamo tu, odlično sarađujemo i sa Izraelcima, mi znamo mnogo dobro da vodimo kampanje. Mi izbore i to da mi nekoga ubedimo i tako dalje, nama to mnogo dobro ide. A posle ne samo da nama ide, nego smo mi instruktori toga da mi nekoga ubedimo. To je najmanji problem. Prodali bi Eskimima led. Pa Srđa Popović je celom svetu pravi revolucije. Masa ima. A opet mi plaćamo ljude iz Engleske, plaćamo ljude iz Izraela, da nas treniraju kako da ubedi narod. Ne možeš da ubediš kada otvori frižider. I samo mora da znamo jednu stvar. Ne postoji loš narod. Ja sam bio predsednik Advokatske komore Srbije i Jugoslavije, sve je. Masa ljudi koje su, dolazili su kod mene, ovi koji su pobegli iz Hrvatske, ovi koji su prava, bile sudije, pravnici i slično, čak jednog dana 50 sam ih primio. Znate li da je većina mi je pričala da su ih spasli Hrvati? Inače bi ih pobili. Ma nema, ne govorimo... Znači, nema lošeg naroda, to kažem. Ali, gospodine Tomo, govorim više o onom delu gde ste vi, verovatno to sa iskustvom i tako dalje, verovatno i pametnije rekli. Ali pre emisije, izvinjavam se, Jasmini gledaocima. Univerzalne neznalice. Pa ste vi rekli da su u pitanju pravnici, neko drugi to kaže za novinare. Nama su političari univerzalne neznalice. I ono kako ste vi išli na sud i da branite situaciju sudra aviona, situaciju sa astronautom, pa kaže možda ne poznaje hirurgiju, ali odem pa se raspita. Mislim da oni tako rade. Mislim da se oni o svemu... Ali se pogrešno raspitaju, to je pa eto. Ili pogrešno, ili površno... Ili pogrešno, ili površno, Dejan zna i pita me zašto sam toliko ljuta. Nisam ja ljuta zbog emisije i zbog gostiju. Ja sam ljuta zbog onoga što se dešava između. Taj pritisak, ja nisam Jasmina Ana, ja nisam, ne znam, Sanja Marinković ili bilo ko drugi. Ljudi kada mene sretnu na ulici, a evo zna se sad već uveliko vozim sa gradskim prijevozom, više se zna i linija, pa su počeli u autobusu da me sačekuju. Niko od mene nikada neće tražiti autogram, neće tražiti selfie sa mnom. Oni svi dolaze sa problemom. Svi dolaze. I ti problemi imaju spektar koliko, ja mislim da Jasmina nije imala ni tema. Od lekara, specijalista, para, izvršitelja, gubitka posla, a pod kreditom. Dece bolesne od retkih obolenja, dece bolesne od tipičnih obolenja, dece koje su, žena koje su prebijane. Ja ne želim, ljudi koji prosto ne mogu više. I sjajna je taj uvod kad si rekao 30 godina, pa ljudi, mi ne možemo više. Mi nemamo beneficirani sat.
mi nemamo pauzu. Nemamo mira. Mi smo mlađi, ja ne znam, tako smo i počeli ovu emisiju. Mi smo prošli 1991. pa smo primili u kuću, pa smo primili u školu izbjeglice, pa su te izbjeglice pala bomba, ostali bez majke, ostali bez rođenog brata. Tek sad shvatamo što znači da ti nemaš nijednu sliku iz detinjstva. Da imaš onu tortu Doboš, tortu i svećice koje, ne znam, tri svećice, dve i okolo strine, tako. Nemaju ništa. Pa smo onda sačekali 99. A pritom nema pauze. I mi smo sad došli u neke zrele godine i šta? Znači, mi hoćemo, da li ja imam neko pravo da tom izvršitelju kod penzionisanog generala, kod tom izvršitelju kod žene koja je samohrana sa detetom, ja kažem, ljudi bre, pa vi znate kroz šta je ona prošla, ovako đuture sa nama 30 godina, koga ti iseljavaš? Koga ti otpuštaš? I tu se sudaraju pravoslavlje i socijalizam. Yes. Nemaš prava, ide ti na dušu. Da li kroz krst ili kroz zvezdu, nemaš prava. Vidi, Jovana. Prekasno se reaguje. Ti čekaš, reaguješ kad dođe do izvršenja. Šta je ranije bilo? Ma ne je društvo. Nema ne su ljudi da kažu. U crkvi nemoj jedino da, možda sretiš. Pa znam da tako neko da, da priloži. Da ja ne znam koliko. Dobro, nije važno. Hvalim sebe. Nije ni važno. Ali, mada, ali dobročinitelji ima mnogo. Evo ja opet evo za tu školu Ribnika. Čovjek čije je dete učilo gore, u kojoj je zaradio pare. Znaš, ono ratno stanje. Nekom rat, nekom brat. Čovjek je zaradio i reši da napravi fiskulturnu salu u Ribnikara. I to košta milion dolara. On čovjek izvadi i plati. I tako Ribnikar je imao najmoderniju fiskulturnu salu. Vidi, Pat. Ali mi za dužbinarstvo, o tomo pogledaj, mi koliko nemamo za dužbinarstva, evo koliko je prošlo od Drugog svjetskog rata, evo i dan danas, evo koliko je od pada Jugoslavije, one socijalističke, pa kao i da promenio se sistem. Ko je šta posvetio svom narodu, ostavio mu u amanet? Ja to, hoću da kažem, ti da nisi takav kakav si, ne bi ti ljudi toliko cenili i voleli. I to ne može da se, kad prođeš one sve zenite karijere... Ali ja ga karijere, najviše volim. Ne, vidim ne, ali, ja to. Ali treba vidim, da znaš nešto. Knez Mihajlovom ulicom i Vasino, sve su cinceri. Da se razumijem, nema ni jedan Crnogorac. Oni su stigli do Vračara. Ali na Vračaru su sve Crnogorci. I ko je najbolje opisao Srbe kroz književnost? Ali Jasmina, čije ti je djevala Jasmina, bolim te. Ali slušajući Jovanu, ja ću se ponovo zaljubiti, vidi, jer ona u njenu dušu napaćenu. Jer ja delimo svi to. To što ti pričaš, to činu i iskrenost koju si unela u emisiju svojim nastupom. Vidi, ta energija. Ona unela iskrenost, lepotu i pamet. Da, da. Ali ja sam se sad zaljubio u ovaj segment duhovni, apsolutno. Pa si došao u moju emisiju da izjavljaš ljubav. Ne, pa moram, ne, mušta neće ni njen ljutiti, jer vidi da sam iskren. Ajde, živjel. Ali hoću da kažem, teške smo mi godine prošli, živjeli. Živjeli, Jovana, živjeli. Tomo, živjeli. Teške smo godine prošli. I sad nam je još i COVID-19. Malo mi je tri rata od kada sam se rodio. Ljudi, evo došli smo do samo kraja emisije. Moram da čekam. Stvar! Jasmina. A mi ćemo počeli. Ali morate, sad recite svako kratko kako, u čemu da nađemo spas. Eto. Crkva. Porazac. Dobro. Ljubav, ljubav. Sve ljubav. Ali sve i crkva i porodica i ljubav. Znači, sve je to ljubav. Kad kažu verujem u Boga, a onda kaže Bog je ljubav. Piše, znači sve, verujemo u ljubav. Kad pričamo o porodica, verujemo u ljubav u porodici. A ja zašto to sve pričam? Kada sve što se radi, čovjek mora da oboji energijom određenom. Odnosno, on je boji, hteo ili ne. Obojite ljubavlju to što radite, volite to što radite. Nemojte da imate lažne morale, volite ljude oko sebe. Borite se za dobrotu, borite se za život, borite se za ovu napaćenu zemlju. I ne samo srpski narod, svi ljudi u regionu su napaćeni. Mi imamo veliku odgovornost da vratimo veru u ljude, u čoveka. Ti treba da osviješ partiju jednu i da budeš vođa. Moja partija je Srbija, moja partija je ovaj narod napaćen. To će mu biti parola na bilbordu, moja partija je Srbija. Ne može niko da me urami. Prosto neću dozvoliti. Mogu, prosto potrebno je ovo što kaže Jovana i što Toma radi svojim životom. Graditi, u stvari, graditi hram ljubavi.
I mi to možemo. I mi smo narod koji imamo ljubav. Dobro, znači, ukratko, zabranjena ljubav. Jovana je zove. Ako je zabranjena ljubav. Samo da je ljubav. Ja sam stvarno za porodicu. Uopšte ne mora neko da ima muža, da bi imao decu, da ima... Svi smo mi nečija deca ili imamo nekog strica, strinu, vrlo često teča koji nam nije krvni rod. Voditi računa o njima. Da se radi mora, mora se, da se štedi nema šta, dakle, pustite radio. Evo ja recimo našla sam i slušam radio isključivo kada sam kod kuće, kada peglam, kada vaspitavam decu, kada zove strina i tako dalje, tu prospem kompletnu pažnju. I zaista iz dana u dan i sata u sat ta briga, pa onda radost, jao, strini pao pritisak, jao, evo ne znam, ujki razbili bubreg ili razbili kamen u bubreg, pardon, to krene da vas veseli i onda se ceo svet promeni. I samo tako, odatle, pa na gore stići ćemo do toga, da li će nama da bude bolje ako Trump dobije izbor. To me je rekao, prestanite da štedite za crne dane, crni dane su već došli. To što je dao. Ali to me izvoli, imaš završnu reč. Imaš 10 Božjih zapovesti. Otac Petar Lukić kaže, ne. Otac Petar Lukić kaže, da si ti pisao tih 10 zapovesti, ona sedma bi negdje nestala. To je nečini preljube. Ako iz ljubavi preljuba, opet nije ljubav. Opet je ljubav. Ja to nije strašno. Evo, na kraju hoću da vam poklonim moju knjigu, moj roman Elitna prostitutka. Izvolite, koji je sada aktualan. A ko je to? Izvolite. Pa nisi pročitala. Ne, ali znači. Čitajte, u jednom pakovanju je uvijenje. Ne, ja volim da je znam. Da, jesi, Jovana. Saznaćeš večeras. Hvala vam, bili ste mi divni gosti. Kakav početak Jasmina sezone? Početak sezone i to 12. sezone, ja ne mogu da verujem što izgovaram. Znači, to traje. Čestitamo. To je kraj. To je dosta dobro da traješ. Ne, ni. Kraj je. Dobro. Kraj, nažalost, niko od nas ne zna kakav će biti. Ništa, da. Meni su prigovorili šta bih teo ti da postao u politici, gdje sam poslanik, šta nisam. I tako dalje. Pa niko vidite gdje bi najvažnije što bih želao da budem, to je da budem direktor groblja. Ali zašto, zašto da budem? Pa neko približava mi se vreme, a za sahranu direktora imaju 20% popis. Dobro. Međutim, rekao... I ja radim prijatelj. Međutim, direktor groblja mi je iz Bitolja, gdje sam rođen, komšija. Nema smisla da mu zauzme mjesto. Matkovski. Dobro. Drago mi je još jedan put. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, pratili ste 365. emisiju Šampanjac. Laku noć.